Ok, da vam malo ispričam o ovom serijalu dok radim. Ovaj serijal sam odlučio započeti danas. Došla mi ideja onako usred dana. Inače, u ovom serijalu ćemo graditi dvorac. Inače, serijal će biti ko zna koliko epizoda. Tako da vidit ćemo što se tiče epizoda. Jako puno epizoda će biti. Tako da očekujte jako puno toga.
Thank you.
Thank you.
Inače, to je bilo sve za ovu epizodu. Nadam se da ste uživali. Vidimo se u idućoj epizodi. Veliki pozdrav.